to što sam doživeo, duboku starost, verujem da je zbog toga što živim u prirodi. A priroda ti sve daje. I prirodi moraš nešto i vratiti, a ne samo uzimati. Čak i kada se jako umorim, uveče gledam kako sunce zalazi. Pijem pivo i odmaram se. Živim slobodno i to mi je puno važnije od udobnosti. Ribarenje se ne može opisati riječima. To moraš voljeti i sa time treba živjeti. Zato ti ovdje si gazda sa svojim kokoškama i... Da. Mir. Psima. Da. Mir. Ja. Uživancija. Ovo je baš prirodno. Prava stvar. Da, da. Lepo, lepo samo da. Samo da ima još nekog, bilo bi još bolje. Ali... E, da. Da još neko voli to. E, da. Da, znaš, ali nažalost... Niko. Jeste, ovaj, to što kaže Sava, naš... Junak isto iz filma, ovaj, svaka bi došla da opaje, a nijedna da se oznoji. Da.